Gospodine Stamenkoviću, vaša organizacija, turistička organizacija Babušnice ovde na velikom međunarodnom sajmu u 8. po redu u Beogradu. Sajam etnohrane. Babušnica ima šta da ponudi. Šta ste vi ponudili? Naravno, apsolutno. Po drugi put turistička organizacija nastupa na ovom sajmu. Tu je prevashodno naša Vurda, naš lokalni brend koji želimo da upoznamo što veću širu javnost. Skoro je bila Vurdijada 16. i sami ste izveštavali sa te manifestacije. Prošle godine prvi put Vurda je dobila čak i nagradu, najposećeniji štand je bio naš zahvaljujući tom lokalnom proizvodu. Ove godine 4 proizvoda prezentujemo. Lužnička kotlina, to je sama Babušnica, leži na jednoj teritoriji gde nema fabrika, gde nema zagađenosti, gde je ekološka sredina. Imali smo skoro oko afere alfa toksina, imali smo par ispitivanja koje su dokazala da smo mi daleko, daleko ispod svih normi evropskih. Oni su imali 0,5, mi smo imali 0,01 alfa toksina u tom trenutku. Tu je, znači, 4 proizvoda, tu je Vurda, tu su svilene bombone koje se već 4. generaciju prave po tradicionalnom načinu i svi ovi lokalni štandovi sa strane koji su iz Beograda došli, iz Šapca, oni nabavljaju iz naših radionica, iz Ljuberađe i lokalnih sela iz okruženja. Tu je lužnički med, tu je rakija koja nemaju u prodaji, ali možda da se proba, da se vidi kako to izgleda, i tu je po prvi put vino od Crne Ribizle, koje je veoma specifično, prvi put se pojavljuje u prestonici, jedinstven proizvod u Srbiji, sigurno, i to je nešto što možemo da predstavimo našem auditorijumu kao zdravu hranu, kao ekološko područje i kao neku budućnost za sutra i neki marketing za naše proizvođače da mogu da unovče svoje znanje. Upravo lepo ste rekli marketing, propaganda. Ja sam malo pre razgovarao sa predsednikom Zadružnog saveza Srbije. Pored ostalog, rekao je da su Piroćanci, kad kažem Piroćanci, mislim na okrug i na Babušnicu, u Belu Palanku, okupirali Beogradski sajam. To je jako dobro. Tako treba nastaviti da pokažemo ljudima u Srbiji šta sve ima u našem kraju. Da, lično moje mišljenje kao direktora turističke organizacije i kao nekog čoveka koji je zadužen za deo marketinga i promovisanje našeg kraja, ovaj sajam je najznačajniji, ne jedan od najznačajnijih, nego najznačajniji za Babušnicu i pristupamo velikom pažnju i s velikim entuzijazmom i velikom energijom dolazimo na ovaj sajam. Iz te priče su došli sada prvi put i Palančani, došli su i turistička organizacija Pirota, nažalost turistička organizacija Dimitrovgrad nema, ja mislim da će sledeće godine doći, jer je nešto što mi imamo. Nije sramota biti iz Babušnice, Pirota, Palanke, Dimitrovgrada, nije sramota što u Babušnici mi oratimo, ne govorimo, nije sramota biti od tamo i doći i reći im ulice da je to tako, jer mi imamo nešto što je mnogo vrednije nego što oni imaju ovde, to treba da se naplati, to košta i to je naša karta za budućnost i očuvanje našeg dijalekta, naše tradicije, naše kulinarstva, naše etno hrane i naše budućnosti. Našeg izvora. Tako je, koji treba da očuvamo i da damo jednu poruku veliku. Hvala, Milo. Hvala vam.